Evo, tu ćemo da budemo sa ovima. Neću da bude pomenut u kontekstu Srbije protiv nasilja, ali kogod je protiv toga, i mi smo rekli na kraju kraja, podržat ćemo sve ono što mislimo da je dobro za Srbiju i za nacionalni i narodni interes sa koje god strane dolazi. Imali smo razne teme, jeli, prošle godine, ali su se svele na, na kraju se svelo na to da li će biti rata na Kosovu, odnosno da li će Srbija da prizna Kosovo i da li će da se završi rat u Ukrajini. Evo i ove godine malte ne iste dileme. Samo da, što se na to dodaje ko će recimo za koliko je to, za 11 meseci da bude, ne, to je malo više, za malo više da pobedi u Americi. Pa ne, to je čak, to je manje od 10 meseci, sad to je 9,5 meseci. Jeste, 5. novembra jeste, su izbori. Jeste, da, jeste. Da. Sad, pitanje je da li će bude izbora. I regularnih izbora neće biti sigurno. Pitanje je da li će bude izbora. Ovo što se sad dešava u Teksasu, to je preduslov za građanski rat, za podelu zemlje. 25 država, tačno pola je stalo uz Teksas. A Teksas hoće da uspostavi kontrolu nad sobstvenom, nad granicom, koja je u isto vreme granica i savezne države. A savezna država hoće da spreči kontrolu granice, zato što od kad je došao Biden na vlast, razne su sada procene, ali ne manje od 7 miliona ilegalnih imigranata je ušlo preko granice iz Meksika u SAD, a realno preko 10 miliona. Prvo što je Biden uradio praktično kad je ušao u Belu kuću je da obustavi izgradnju Trumpovog zida. A sad skoro je nešto rekao, nastavite da gradite. Nastavite? Ne, on je podržao Teksas. Ali gde, na kom terenu, pa da. On je podržao Teksas sad. Evo, Teksas je, šalje tenkove na granicu, a Vrhovni sud Amerike je donao presudu u korist savezne vlade da ne može da oni imaju kontrolu konačno nad granicom i sad se postavlja pitanje hoće li oni probati snage, da li će probati nasilno da sklone nacionalnu gardu Teksasa sa granice. E, u tom slučaju imamo uslove za sukob. Otvoreni. Teksas već ima tradiciju, da on je ušao u Sjedinjene Američke Države kao nezavisna država, Lone Star State, i dalje imaju tu zastavu sa jednom zvezdicom. Oni isto imaju svoje Kosovo, svoje Alamo. Mislim, njihovo ko tako to oni gledaju. To Alamo je bio poraz. Pa recite Amerikancima, vi drugosrbijanci, da slave poraz. Pa slave ga, ko vas je bio u Alamu? Ja sam bio. Simbol Alama je mnogo bitniji tu. Davy Crockett tu stradao, poginuo je i otišli su u večnost, otišli su u mit. I taj mit je jako važan za te koji drže do te američke istorije. Znači, to da